Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Modni magazin. U narednih 30 minuta pogledat ćete. Kada kažete obuća, mislite na cipele. Kada kažete udobna i topla obuća, stvara se sinonim za čizme. Potrebu za toplijom obućom, koja se tada sastojala iz dva dela, ravnog đona i gornjeg dela navlačenja toplije vune, izumili su narodi iz hladnijih krajeva sveta, Rusi i Skandinavci. Za neki stil, da pronađu neke komade koje im odgovaraju i sve ostalo, ali takođe, kažem, upravo ne bavimo se samo modom, već se bavimo i nekim drugim fenomenima, temama i tako dalje. Sigurna sam da svako od vas na reč slatkiš pomisli na čokoladu. Čokolada je od davnina imala čarobno dejstvo na čitavu civilizaciju. Prvi zapisi čokolade nađeni su na prostorima današnjeg Meksika i tada se ona koristila samo u tečnom obliku, pila se isključivo na svečanostima i predstavljala simbol visokog staleža života. Aleksandra Marković je glavna i odgovorna urednica najčitanijeg i najprofitabilnijeg magazina za dame Gracija. Otkriće vam kada je sledeći Gracija Shopping Night, a saznaćete i koliko vrede i kako izgledaju najskuplje čizme na svetu. Kada kažete obuća, mislite na cipele. Kada kažete udobno i toplo obuća, stvara se sinonim za čizme. Potrebu za toplijom obućom, koja se tada sastojala iz dva dela, ravnog đona i gornjeg dela navlačenja toplije vune, izumili su narodi iz hladnijih krajeva sveta, Rusi i Skandinavci. Čizme su se u 17. veku koristile za vojničke i jahačke potrebe. Danas služe kao nezaobilazni modni detalj kako u uličnoj, klasičnoj, tako i u visokoj modi. Kako sve ima svoju cenu i prestiž, tako i napravljena najskuplja čizma na svetu vredna više od 2 miliona dolara. Ukrašivanjem sivim i roznim briljantima, čije šivenje i ljepljenje trajalo više od 30 radnih sati. Ljubitelji dijamanata obradovala je vest o najskupljim čizmama na svetu, jer one sadrže polirane dijamante boje šampanjca ukupne težine oko 1500 karata. U ovom slučaju čizme potvrđeni modni detalj prestiža i moći. Ekipa Modnog magazina ugostila je glavnu i odgovornu urednicu jednog od najčitanijih i najprofitabilnijih magazina za dame, magazin Gracija. Sa nama je Aleksandra Marković. Aleksandra, dobrodošla u emisiju Modni magazin. Dobar dan. Reći ćeš nam o rubrikama koje se nalaze u magazinu Gracija. On u suštini akcentuje modu, ali ima i druge rubrike kojima se bavi. Pa, Gracija je pre svega lifestyle magazin, znači ne samo isključivo modni magazin, tako da naravno osim mode imamo još i neke druge teme, razne fenomene i sve ostalo. Konkretno ovaj januarski broj, naravno da je bio posvećen onako novoj godini, pripremi u minut do 12, kako mi volimo da kažemo. Tako da mogu da kažem slobodno potpuno novogodišnji, ono, ali naravno da će vam poslužiti kao inspiracija, mislim, do kraja ovog meseca. Srpska nova godina je pred nama, tako da eto, ako vam je potrebna neka inspiracija, možete prosto prelistati magazine i da pronađete neku inspiraciju. Jeste, inspiracija što se tiče stila i mode i šminke, zdravlja, u suštini imate i na vašem portalu takođe jedan Luxe Home kao deo. Za deo rubrike za modni magazin. Da, jeste. Pa, portal je nešto potpuno drugačije, zato što nekako updateuju se informacije na dnevnom nivou i uvek možete da nađete stil dana koji se odnosi odnosno na to kako je vreme napolju i sve ostalo. Tako da i tako možete da se inspirišete, znači kada upravo to na dnevnom nivou, za razliku od Gracije koja je mesečnik, i koja je nekako onako, kada kažem, duže traje, čita se onako sa nekim uživanjem i sve ostalo. Da, svaka druga žena u Srbiji u suštini kupuje magazin Graciju. Iskreno se nadam da jeste tako. Pa jeste sigurno, to je jedan modni magazin koji zaista dominira na našim prostorima. Interesuje me jedna stvar, a to je koliko ste posvećeni radu u magazinu. Znači, šta najviše odnosi vremena? Da li šminka, da li najviše žene reaguju na odeću ili kako to... Pa u principu u komunikaciji neko sa čitateljkama, pošto recimo sa ovog drugog meseca organizujemo neko druženje, definitivno je to moda koja preovlađuje, znači najviše im služi za inspiraciju, upravo to, za neki stil, da pronađu neke komade koje im odgovaraju i sve ostalo, ali takođe, kažem, upravo ne bavimo se samo modom, već se bavimo i nekim drugim fenomenima, temama i tako dalje. Da. S obzirom da si glavna odgovorna urednica modnog magazina, šta će po tebi biti u trendu ove godine?
Znači, kako po garderobi, tako i u, ajde da kažem, kozmetici. Pa, opet, znači, u 2014. ostaje aktualno, ovaj, što se tiče šminke konkretno, opet neki jarki tonovi, znači, neki opet, da kažem, isticanje, ne znam, na primjer, narandžasti ruževi su i dalje aktualni, sve što ono što je bilo i u prethodnoj zimskoj sezoni, što je bilo vrlo neobično, da su oni i sada aktualni, znači, u toku ovih zimskih mjeseci. Naravno, što se tiče mode, ovaj, recimo bordo nekako više neće biti toliko aktualna kao što je tokom zimskih mjeseci. Opet će biti u prvom planu boje, ali neke jarke boje tipa electric blue, žute, mislim tako nekih baš onako intenzivnih boje, da kažem. Da, Gracia Shopping Night je definitivno sinonim kako za kupopoličarke, tako i za kupovinu, naravno, i popuste. Povodom tog dana vi imate čak popuste i do 30% nekim radnjama. Pa čak 30, 40, 50%, znači zavisi. Ove, naravno, zavisi od brenda do brenda, od radnje do radnje. Ove, to je odličan je povod za kupovinu, zato što su nekako Gracia Shopping Night uvek organizuje na početku svake sezone, tako da ovaj, konkretno to je na primjer oktobar bio, sada će biti u maju, tako da je super da se spremite za leto i da kupite te neke ono, prolećne letnje komade i sve ostalo. Mm. Da, kroz vaš magazin saznali smo čak da muškarci mogu kupiti damama nakit, a mogu kupiti čak i haljinu od vrednosti od 140.000 dolara, na primjer, koja je od zlata, što je jako zanimljivo. Jeste, to je jedan vrlo zanimljivi podatak, tako da ako neko bude želeo dobro da je svojih devojku, može da učini upravo tako, na taj način. Aleksandra, hvala puno što ste gostovali u Modnom magazinu i mi ćemo nastaviti da čitamo i da se edukujemo kroz magazin Gracia. Hvala puno. Novogodišnji i božićne praznike karakterisala je bogata trpeza. Mi nismo zaboravili poslastice. Ukoliko vi jeste, ekipa Modnog magazina dovela vas je na crno-belu izložbu u Galeriji Prirodnjačkog muzeja u Beogradu. Reč je o čokoladi. Sigurna sam da svako od vas na reč slatkiš pomisli na čokoladu. Čokolada je od davnina imala čarobno dejstvo na čitavu civilizaciju. Prvi zapisi čokolade nađeni su na prostorima današnjeg Meksika i tada se ona koristila samo u tečnom obliku, pila se isključivo na svečanostima i predstavljala simbol visokog staleža života. U Londonu postoji i Akademija čokolade, a zbog ove poslastice vodili su se i ratovi. Prvo pojavljivanje čokolade u Evropi datira na francuskim i španskim dvorovima, kada se tečna čokolada služila čak i u zlatnim peharima. Za strastvene ljubitelje čokolade, evo zanimljivog putovanja kroz njenu istoriju postojanja. Sa nama je gospođa Olga Vasić, jedan od autora izložbe Crno i belo priča o čokoladi. Olga, dobrodošli u emisiju Modni magazin. Hvala najlepše. Kako ste došli na ideju da napravite priču o čokoladi? Priča o čokoladi je u stvari posljedica jedne druge izložbe od pre 3 godine, a to je bila izložba Zeleno i crno, priča o čaju. I prvo koleginica Desa Đorđević-Milutinović, koja je i koautor ove izložbe, i ja smo sa velikim uživanjem radile tu izložbu o čaju, baš smo se onako lepo zabavljale i to nam je bilo vrlo lepo iskustvo. A drugo, bile smo iznenađene koliko je pažnju medija ta izložba izazvala, a i pažnju posetilaca. I to čak su mi ovdje na ulazu osoblje koje radi u galeriji rekli da su ljudi dolazili ciljano da vide baš tu izložbu. I onda smo mi rešile da pokušamo i sa čokoladom, a u stvari jedna i druga izložba imaju za cilj da ljudima omoguće da na primjerima koji su im sasvim bliski, koji su deo svakodnevnog života, pokažemo kolika je duboka, iskonska, neraskidiva, u stvari sudbonosna veza čoveka i prirode. Odnosno, da čovek bez prirode ne može da opstane, jer sve na što koristi na bilo koji način, direktno ili indirektno dolazi iz prirode. I to smo hteli i ovdje da pokažemo, da sve ovo što se vidi na izložbi, u stvari nastaje, postoji, zahvaljujući biljci, kakaovcu, čija je postojbina Srednja Amerika, kao i zahvaljujući mleku i šećeru, koji su također imaju prirodnjačko uporište, jer mleko dobijamo od životinja koje su domestifikovane, pripitomljene, ali njihovi preci su divlje vrste.
Isto je slučaj sa šećerom koji su dobili šećerne trske koji potiče iz prirode i šećerne repe koje takođe potiče iz prirode. I prosto smo hteli da kažemo, pogledajte, sve ovo u čemu uživate, to je zahvaljujući prirodi. I to je jedini, ali dovoljan razlog, možda više nego dovoljan razlog, da se o prirodi vodi računa i da se priroda čuva, ali na pravi način. Zanimljivo je to da i Kristofer Kolumbo čak imao prilike da vidi biljke od kojih je sada napravljena čokolada, ali nije probao čokoladu. Da, mnogi veruju da je Kristofer Kolumbo doneo čokoladu u Evropu, međutim on je video semenke kakaovca, ali čak nije ni probao čokoladu. Zašto, to ne možemo da znamo, verovatno mu to nije bilo u tom trenutku interesantno, tako da nije on doneo čokoladu u Evropu. Smatra se da su to učinili španski monasi koji su boravili u Meksiku, pa su doneli semenke kakaovca na poklon princu Filipu. A recite mi, čokolada je pre imala u davnim vremenima neki određen religijski obred. Sada se koristi totalno neke, da kažem, poslastice i druge svrhe. Da, tu je zanimljiv taj civilizacijski status čokolade, jer u svojoj postojbini Srednjoj Americi čokolada je bila isključivo statusni simbol i bila je veoma važan, a negde i glavni deo obreda, rituala i ceremonija i mogli su da je koriste samo privilegovani. Odnosno, smatralo se da je to, prvo da podsjetim, da je u to vreme isključivo čokolada korišćena u obliku napitka i smatralo se da je to napitak koji je namenjen bogovima, a da od smrtnika mogu da ga koriste samo kraljevi i izabrani. I to je, znači, mesto i uloga i značaj koje je čokolada imala u Srednjoj Americi. Kada je došla u Evropu, potpuni obrt se desio i niko nije ni pokušao da čokoladu uvede u neke verske obrede i običaje. Odmah je postala samo isključivo izvor uživanja i izvor zadovoljstva, što je i dan danas. Olga, hvala na predivnoj izložbi o priči o čokoladi i hvala vama na gostovanju u emisiji Modni magazin. Mi ćemo rado doći da pogledamo neku vašu sledeću izložbu. Hvala vama najlepše na pažnji. Ekipa Modnog magazina u ranim jutarnjim časovima nalazi se ispred Radio Televizije Srbije. Voditeljka jutarnjeg programa Maja Nikolić uveliko je otpočela svoj radni dan. Hajde da vidimo kako to izgleda. Voditeljka jutarnjeg programa Radio Televizije Srbije uveliko je završila svoj radni dan. Neki su obavljali jutarnji program, neki već uveliko spavaju. Majo, nenadano je da vas svako pita kako uspevate da uskladite privatne obaveze s obzirom da imate troje dece i da uspevate da opet obaveze pri jutarnjem programu ispunite kako treba, s obzirom da ste Srbiju već navikli na jutarnji čas. Da, pa još koji mesec pa će biti 5 godina kako radim ovaj posao. Pa to uvek ide pomalo na uštrb spavanja, pomalo na uštrb privatnog života. Gledam da to uvek bude što je moguće manje na uštrb kvalitetnog vremena koje provodim sa decom. Ovaj posao je zahtevan za mene, fizički prvenstveno, zato što su ovo smene koje zaista nisu normalne i ovo su smene koje se jako loše održavaju na organizam. Međutim, za porodicu su sjajne i to je razlog zašto sam ja evo ovoliko godina izdržala u jutarnjem programu, jer stvarno nije jednostavno raditi posao u kome morate da se budite već 4 sati, 15 minuta na primjer ujutru. Ali, sa druge strane, meni se deca vraćaju iz škole negde oko 1, a to je već termin kada sam ja se i vratila i uradila nabavku, možda čak malo i odspavala. Tako da onda ostatak dana je posvećen njim. Na važno pravo, vaš posao jeste i profesionalna šminka.
Da. A da li ponekad zaboravite da je uklonite i koliko vam to uopšte, da li to što je važno? Ne, ne, nikad, nikad, zaista. Ovo, ja sam tu vrlo, vrlo striktna. Evo sada kada mi završimo ovaj naš razgovor, ja ću biti u šminkernici sa svojim vrlo detaljnim programom. Uklanjanje šminke koje podrazumeva i umivanje i otklanjanje ovog šminka sa očiju posebnim sredstvima i onda jedan lusivan posebno koji mi priprema moja doktorka Biljana Đurđević, ona je dermatolog, čija pravila ja poštujem. Ja imam stvarno jako osetljivu kožu lica, tako da shvatila sam da tek kada sam vrlo revnosna prema svom licu i kada pratim vrlo striktne pravila koje mi ona propisala, tek tada nemam problema sa licem, tako da poslušna sam u tom smislu. Sarađivali ste i stilistima, ali ono što mene zanima je, nezavisno od njihovog izbora, koji je to modni predmet koji vas ispunjuje najviše? Pa, ja stvarno imam sreće kada je garderoba u pitanju, jer ja mislim da je ovo već negde treća godina za redom kako ja sarađujem sa modnom kućom XYZ. Oni se brinu o mom stylingu i ovde pred kamerama jutarnjeg programa i za najveći broj javnih događanja koja posećujem. Za jutarnji program to je nešto u čemu se slažemo i stilistkinja RTS-a Jelena Svetličić i ja, da je idealan izbor, evo ovo, znači haljina koja je do kolena. To je nešto u čemu se ja osjećam prijatno i to je nešto što verujem da ispunjava sve standarde koje ovaj program treba da ima. Dakle, nešto što nije previše uštogljeno, ja ipak nisam voditelj informativnog programa, tako da tu nisu nužni oni strogi sapoji, a opet je dovoljno pristojno i ja se u tome osjećam prijatno, što je verovatno najvažnije. Oprobali ste ti kao scenarista i kao voditelj muzičkog programa. Ne interesu, da li postoji neka ideja poslovna koju još uvijek niste ostvarili? Ja imam milion ideja, zaista mnogo, mnogo ideja i tu su razne. A sada što se ambicije tiče, zaista su brojne i nekako mislim da sada jesam u nekom periodu kada mi nije ni jednostavno da se odlučim koji bi to pravac bio, kako bih ja htela da moja karijera se nastavi, zato što imam želje koje idu i ka zabavnom programu. Međutim, sa druge strane, kroz ovaj jutarnji program mnogo informative je ušlo u moj život. Ovo je prosto program u kome imamo vrlo često vrlo ozbiljne političke razgovore u kojima nam dolaze i ministri i direktori preduzeća, gde prolazimo kroz razne socijalne teme, a onda vidim da me i to vrlo ispunjava. Tako da, eto, još jedan novi kolosek. Vidjet će. Šta ste to sebi poželjeli u 2014. godini? Ja sam sebi poželjala da mi nijedna godina ne bude kao 2013. Nešto mi se nije dopala. Pa i meni je dovoljno da smo mi zdravi i srećni, a sve drugo ćemo da, radom. Još i to, što je to što vas privatno ispunjava i nešto što radite u slobodno vreme kada mi ste? Mnogo toga i to su uglavnom one neke normalne, uobičajene stvari. Ispunjava me kada imam dovoljno vremena i kvalitetno vreme koje ću provesti sa svojim decom, kvalitetno vreme koje ću provesti sa svojim prijateljima, lep ručak sa drugaricom, izlazak uveče, eto to je to. Dobro odrađen trening, posle toga se osjećam dobro, makoliko mi je teško da se organizujem i da odem na njega, ali to su neke stvari koje volim i koje me čine srećnim. Lepo putovanje. Imam mnogo toga. Najlepše na odvojenom vremenu za ekipu Modnog magazina. Nema na čemu, nema na čemu. Oni koji su gledali jutarnji program, verovatno znaju Maju Nikolić, koja je poznatija po njemačkom prezimenu Jakunđa, a oni koji nisu, nama je bilo zadovoljstvo da vam predstavimo jedno najlepši srpski pevač. Ukoliko vas moda bar malo interesuje, neminovno je da ćete se zapitati šta se to sve nalazi u jednom modnom ateljeu. Evo priče za vas. Moda u Srbiji definitivno je postala profitabilna. Kako pored onih koji prave svoje revije, prave svoje brendove ili kreiraju nakit, imaju modne atelje. Najbolji sagovornik za to jeste ona osoba koja drži svoje atelje i koja je 14 godina u modi u Srbiji. Sa nama je Darko Vujović i mi smo posjetili No Limit atelje. Darko, dobrodošao u Modni magazin. Hvala, bolje vas našao i dobrodošli vi u No Limit modne atelje. Hvala. Darko, reći ćeš nam koliko je to u Srbiji zaista moda profitabilna i šta to sve treba da se nađe u jednom modnom ateljevu? Pa mislim da je sad vrlo nezahvalno pre svega govoriti da je moda profitabilna s obzirom kakva je situacija kod nas, jel, u zemlji. I u skladu sa tim najlakše strada, da tako kažem, nešto što je luksuz, jer moda je luksuz, koliko god ona koštala,
nije potreba, nije da uđete u prodavnicu, kupite hleb i mleko, jel? Nego kupujete nešto što vam realno ne treba, ide uslovno rečeno. Tako da, ona nije profitabilna u tom smislu, na našu veliku žalost svih nas koji se bavimo modom, ali to pre svega se radi iz ljubavi, naravno i zbog zarade. Tako da, oseti se taj, nažalost, ta kriza se oseti i ovako lepom poslu kao što je moda, ali eto, u principu to je to što se tiče profitabilnosti, znači, daleko je bolje negde na zapadu kao što je Italija, kao što je Francuska i tako dalje, ali može i ovde da se živi ako se pametno radi, jel? Kao i svakom poslu. A što se tiče modnog ateljeja, šta se tu sve nalazi i šta se tu sve radi, pošto danas zaista svako otvara nešto što se tiče mode, kako zbog svog brenda, kako zbog sebe samog ili neke javne scene? Šta je modni atelje? Pa zavisi od koncepta. Vi imate modne ateljeje gde su samo venčanice, gde su samo večernje haljine, imate modne ateljeje gde se većinom iznajmljuju stvari i tako dalje. Koncept mog modnog ateljeja, ateljeja No Limit, je takav da mi izlazimo u susret klijentima u svakom pogledu. Znači, apsolutno se radi custom made, što znači šivenje po meri. Zadovoljavamo sve njihove želje, znači od banalne stvari, ako ne možete nađete jedan dobar crni sako, ženski, poslovni, kod nas ćete ga naći jer se radi po vašim merama. Znači, birate materijal koji vam mi dajemo da odaberete, znači u velikom izboru koji imamo, birate materijal, birate modele koji se ovde kreiraju u ateljevu, naš tim ovde postoji od kreatora i tako dalje, i sve se radi ručno, odnosno mala je proizvodnja, nije masovna proizvodnja, nego postoji radionica ovde u okviru ateljeja. Znači, svaki komad se tu izrađuje. Mislim, ono što je jako bitno, bitna je izrada. Jeste, naravno, bitan i materijal i konstrukcija i sve to zajedno jako bitno, ali je bitna i ta izrada da klijenti prosto budu zadovoljni, da kada uzmu, ne znam, neki komad naše garderobe, da on stvarno izgleda vrhunski. Dobro, naravno, svaki komad je na Offingeru drugačiji nego kada se obuče, ali, na primjer, ovo je jedna jako atraktivna bluza koja može da ide i na džins, a može da ide i može da bude jako poslovna, znači, pokriva širok raspon godina. Eto, to je poenta. Poenta je da prepoznate potrebe klijenata, da li je neka devojka atraktivna kao što ste vi, odnosno ti, ili je mlada poslovna žena i onda u skladu s tim. Znači, sve se radi od garderobe i nakita u ovom modnom ateljeju našem, u No Limitu, od bundi, od krzna, od kože, muška odela, ženska odela, haljine, suknje, bluze i tako dalje. Evo, tako da, eto, to je to. Krzno je trenutno veoma zastupljeno na modnoj sceni, a sad me interesuje za koje boje ti smatraš da će biti u 2014. najzastupljeno? Možda čak i ova zelena čini mi se kao prikladna boja za ovu godinu. Jeste, da, lime zelena, tako zvana, ona jeste prikladna i bit će svakako jake boje aktuelne. Evo, ova haljina sad što sam je uzeo, ona je spremna za jednu dobrotvornu reviju koju pravi Rotary klubu, na kojoj ću ja učestvovati. Ona je 4. marta u supermarketu se pravi, tako da to je već njima tradicionalno. A, na primjer, sličan model sam radio za jednu predstavu Gladu, koju je između ostalih igra Mirjana Karanović, Aleksandra Janković i tako dalje. Tako da, eto, to je znači, široki spektar onoga čime se mi bavimo kao modni atelje. Od poslovne žene, od atraktivne devojke do, eto, kostima za predstavu i tako dalje. Tako da, opet kažem, bitan je koncept i bitan je pristup. Svako ima svoj termin, ne preklapa se klijent sa klijentom, oni se mogu sresti i ne moraju, znači imaju potpunu slobodu i ugođaj uz proseko, uz kafu da poručuju šta im. To je definitivno prednost za modne atelje. Reci mi, koliko po tebi Beograđani odvajaju za neke luksusne brendove, s obzirom da si radio kao direktor marketinga i kao vodeći stilista u prodavnicama luksuznih brendova? Pa, Beograđani jako vole, znači zaista vole i modu i vole da troše na garderobu i na aksesora i na obuću, na torbe i tako dalje, ali nažalost, vreme je kako jeste, pa verovatno u skladu s tim je prvo što strada u kućnom i ličnom budžetu je upravo moda. Znači da, oni apsolutno vole, prate trendove, vole da nose i brendove i godinama unazad kako idete, sve više nose na pravi način. Znači sve manje ono da mora obavezno da se vidi na sve strane da piše, ne znam, Louis Vuitton čuveni ili šta god, nego prepoznaju da treba da bude kvalitet, da je to suština i vole da nose. Nose i daju, maksimum daju i mislim da
I s obzirom na ono kakvi su nam uslovi sada, da i dalje se trude da daju maksimalno koliko je to moguće, ili bar da isprate trendove na različite načine se dovijaju kao, jel? S obzirom da si upućen u materijale, koji su to materijali koji, ajde da kažem, su najkvalitetniji i najbolje pristaju jednom telu, u čemu se neko najbolje osjeća? To su svakako prirodni materijali, apsolutno prirodni, pa sad ima mnogo, mislim, to je i pamuk, i vuna, i keper, i svile, naravno, kašmir, zavisi od godišnjeg doba, jel? I, znači, definitivno prirodni, oni mogu da imaju po, ne znam, 3 ili 5% elastina zbog udobnosti i prosto u tome koža diše i prijatnije se osjećate nego s bilo kojom sintetikom. Znači, sintetika ne nikako ili je bar maksimalno izbjegavati. Hvala Darko na razgovoru sa nama. Nema na čemu, hvala vam. Vi, ukoliko niste imali prilike da čujete malo više o tome i da saznate šta je to modni atelje i šta se sve u njemu nalazi, nadam se da ste se obradovali našem priloku. Poslušajte savete našeg lekara. Poštovani gledalci Modo magazina, pozdravljamo vas iz bolnice Adonis. Još jedan puta da poželimo sve najlepše u novoj 2014. godini. Da poželim pre svega zdravlja, a ostalo ćemo jeli kupiti ili će estetski hirurzi uspeti da nadoknade jeli ono što mislite da vam hvali. Ja sam čitajući evo dnevnu štampu, zaista svaki dan malo pogledam, našao jedan natpis u jednim dnevnim novinama na današnji dan, koji mi se delom svideo, ali najvećim delom mi se, jeli, nije svideo. Pazite, interesantan je naslov, muževi i ženama kupovali silikone za novu godinu. Pazite, šta je tu čudno? Šta je tu čudno, neko nekom kupi auto ko može, neko nekom kupi ne znam šta. Ako u nekoj priči muž i žena, i sigurno nemaju svojih tajni, pričaju da je bi ona možda volela da ima lepše grudi, da bi ona volela da to lepše izgleda, da bi on voleo da ona bude zadovoljnija i tako dalje, ja ne vidim zašto svoju suprugu jednostavno ne častiti ili joj dozvoliti, ali ne znam zašto bi dozvoljavali, jer lično mislim da je to odluka svih nas, pa i žena, da urade ono što žele, a jednostavno ja više mislim da je to da one samo očekuju podršku od svojih muževa, a ne čisto onako priča, časte ih silikonima za novu godinu. Meni je to vrlo rogobatno. Šta sam našao ovde, zbog čega sam se i fokusirao? Pazite, pominju se neki kuponi, neka kupovina kupona, pa se na tim kuponima jeli dobija izvestan popust i tako dalje i tako dalje. U jednom delu, naravno to kamera možda ne može fokusirati, kaže da se oblikovanje usana hijaluronskom kiselinom radi za 3800 dinara. Po kubiku, naravno, mislim. Odgovorno tvrdim i znam da kubik prave hijaluronske kiseline koja je predviđena za korekciju usana, ni jedan u pravom smislu ne košta ispod 100 eura ili 12-13 hiljada dinara. Kako je sada moguće, da li se naši slušaoci, odnosno gledaoci, pitaju kako je moguće da iz, bez obzira na neki popust od 40% dobije usne za 3800 dinara? Znači ja ovu priču pričam, ne pričam što meni je malo čudno, ali pričam da li su se naši gledaoci pitali šta oni dobiju, odnosno koji materijal dobiju za 3800 dinara? Ja sam se x puta u ovoj našoj priči i pričao da treba obratiti pažnju i na hijaluronske preparate, i na preparate botoksa, i na implantate grudi. Koji su to implantati? Jer znate, to dobijate vi, to dobijaju pacijenti i pre svega oni moraju biti pacijenti, moraju biti odgovorni prema sebe, a tako i onaj koji im to ugrađuje mora i tekako da ima odgovornost. Ne mogu da verujem da se to može da uradi za 3800 dinara. Zato vas, naše dragi gledalce, obaveštavam i apelujem da otvore oči, jer nije sve u jeftinoći. Pazite, ja znam da je svima problem novac, ali je veći problem ako ugradite nešto što će da vam šteti organizmu, što ćete da imate ili ispaštate kroz neke posledice. U drugom delu ovog pisanja imamo komentar jednog našeg
psihijatra, vrlo poznatog, meni poznatog, čak delo mi moj drug, moj prijatelj, ali mi se njegov komentar apsolutno ne sviđa. Pazite, u jednom delu kaže doslovice da je da su estetske korekcije pomodarstvo novopečenih bogataša, što potpuno nije tačno. Pre možda 15. godina jeste to bilo na neki način, radili su oni koji su mogli, jer je to sve bilo pa teško u domašaju finansijskom. Danas to nema nikakve veze sa bogatašima. Danas rade malte ne svi oni koji imaju estetski problem. Danas to nema nikakve veze. Znate da su estetske korekcije bile povezane sa našom estradom, sa glumicama i tako dalje. To više nije tačno. Na svu sreću, estetska hirurgija, odnosno estetika je dostupna i onim koji nisu bogati i onim koji su prebogati, ali isto tako je bitno da svi u bolnici Adonis dobijaju i implantate i hialurone ili botokse onakve kakvi trebaju da dobiju, koji su najbolji i koji su validni, koji su priznati ovde u Srbiji. Dragi moji, ja se slažem u sledećem. Svi oni koji mogu i koji misle da imaju izvestan estetski nedostatak, trebaju da se jave estetskom hirurgu, trebaju da porazgovaraju, trebaju da se informišu i ukoliko mogu, finansijski ili neki drugi način, da odrade to što misle da im trebaju. Pa pazite, siguran sam kad su u pitanju grudi, kad je u pitanju gospođa koja je rodila dvoje, troje dece, koja ima svoje divno potomstvo i tako dalje, ona osjeća i dalje neku svoju unutrašnju snagu. A tu svoju unutrašnju snagu upravo gubi sa padom grudi, sa praznim grudima i tako dalje. Ona tu snagu gubi i na poslu, gubi i u društvu, gubi i sa mužem, prijatelj je nebitno. Ali ako ima lepe grudi, ako ima neko svoje unutrašnje zadovoljstvo, pa budite sigurni da je ona jača na svim poljima. Ja sam čak u priči, treba pratiti svet, treba pratiti Evropu i treba potpuno sa njima i sarađivati i na neki način biti dostupan, kao što je dostupno u Americi, u Njemačkoj, tako i našim pacijentima. Maksimalno trebamo biti dostupni. I nadam se da ćemo mi ovde u Adonisu i dalje biti apsolutno svima onima koje je potrebna estetska intervencija dostupna. Hvala vam lepa. Gledali ste još jedno izdanje emisije Modni magazin. Hvala što ste bili uz nas. Vidimo se sledeće nedelje.